Lepo je sve ukrašeno. Nove reklame, prefarbane stare. Ovo je lepo. Neko je dobro nacrtao Novaka. Znate šta mi se sviđa? Sviđa mi se ova City of Pirata i grb. A samo do skora sve ovo je bilo u korovu. Baš mi je drago što su se probudili. Ako Pirot Plus Online ima makar malo zasluga za ovo, bit ćemo srećni. Nole, majstore, dobrodošao u Pirot. To je druga vešta.